Zahvaljujući saradnji UNICEF-a i organizacije Razlivalište, koja ima za cilj da mlade ljude upozna sa društvenim preduzetništvom, realizuje se program Upshift u okviru kog će učestvovati i deca iz naše opštine, dve grupe učenika gimnazije Sava Šumanović u Šidu. Ovaj regionalni program, koji se zove Dijalog za budućnost, a finansira ga Fond Ujedinjenih nacija za izgradnju mira, u okviru kog će se takmičiti deca iz 10 gradova u Vojvodini, treba da podstakne mlade da rešavaju probleme u svom okruženju, poboljšaju život u zajednici i preuzimaju stvari u svoje ruke. Naša ideja je bila da pomognemo deci sa posebnim potrebama koja pohađaju školu Jovan Jovanović Zmaj. Mi smo imali mnogo veliku podršku od našeg školskog psihologa ovde, koji nas je i uputio na taj projekat koji mi želimo da ostvarimo. Otišli smo u tu školu i razgovarali smo sa direktorkom škole i zaposlenima. Velik problem je bio što te prostorije u kojima se oni nalaze nisu njihove, tako da smo mi došli na ideju da možemo da napravimo jedno igralište koje će da koriste sva deca, bukvalno sva, kako njihova, tako i deca iz ostalih vrtića, osnovnih škola i tako dalje. E sad, nama je bio problem mesto gde bismo mi to mogli praviti, tako da smo preko direktorke naše škole došli do opštine i oni su nam predložili da to mesto može da bude u naselju Jelica Stanivuković, gde ćemo moći da rekonstruišemo jedno igralište. Tako da je to po meni, to jest po nama, uopšte odlična lokacija, zato što je dosta izolovana od saobraćaja, postoji vrtić u koji ide deca i koja će moći da koriste također. To je igralište i stanovništvo uopšte koje živi u tom naselju će moći lako da pusti decu da se tu igraju i bez obzira na sve ostalo. Na trodnevnom programu radionica u Novom Sadu sve do subote 26. oktobra u Ečšeg kulturnoj stanici svaki tim će dobiti svog mentora s kojim će raditi na rešavanju prijavljenog problema. Naša ideja je bila da pokušamo da utičemo na to da migranti u našoj sredini budu što manje odbačeni i da im nekako što više poboljšamo njihov boravak ovde. I tako da smo došli na ideju u saradnji sa našim školskim psihologom koji nam je mnogo pomogao u tome. Došli smo na ideju da se prijavimo na ovaj projekat i da jednostavno pokušamo nekakvim radionicama ili predavanjima da utičemo na svest ljudi, da pokušamo da ih informišemo o tome, zato što smatramo da je neinformisanost njihov glavni problem, da zbog toga ih i odbacuju i diskriminišu. Naš tim se zove Just Human. Dao je predlog jedan od naših kolega iz tima koji se zove Muhamed. Tako se zove zato što jednostavno mislimo da ljudi iz naše sredine nekako sve migrante stavljaju u zajedničku grupu, jednostavno ih generalizuju, ne poznaju ih dovoljno i zbog toga imaju tako odvojan stav prema njima. Jednostavno mislimo da je to loše i da treba da pobedimo te predrasude i da im učinimo, kao što sam već rekla, boravak u našoj opštini, u našoj sredini što lepšim, da jednostavno im pomognemo u tome. Poziv za učešće Šiđana na ovim radionicama stigao je od organizacije SOS Dečije selo. Evo, imali ste priliku da pričate i sa učenicama koje su prošle prvi eliminacioni krug i uspele da sa svojim predlozima projekata uđu u neku užu grupu izabranih timova. One će ići sada na jednu obuku koja će biti trodnevna u Novom Sadu, gde će dodatno detaljnije da razrade svoje projekte, predloge projekte, i treći dan na kraju će izlagati pred žirijem svoja rešenja. Poslednjeg dana radionica žiri će odabrati najboljih 5 rešenja koje dobijaju nagrade, mentorsku podršku i do 2000 evra da sprovedu svoje rešenje u delo. Iskreno se nadamo da će problemi koje će prezentovati naši mladi Šiđani pobuditi pažnju žirija i da će se u svoj grad vratiti sa nagradama.